režim rada, naročito u letnjem periodu. Svako, ogromna većina nas je koristila mišavu za kupanje. I ja zaista smatram da reka koja prolazi kroz centar grada treba da bude na raspolaganju građanima Pirota, naročito u letnjim mesecima kada ona može da se upotrebljava za kupanje. Sa druge strane, potencirali ste i bezbedonosni problem. Taj bezbedonosni problem verovatno je propisan postupak šta se radi na kom mestu kada se ovaj korito reke iskorišćava za namenu proizvodnje električne energije. Ja se nadam da hidroelektrana poštuje sve te standarde, a sa druge strane ukazujem i hidroelektrani i građanima Pirota da jednostavno kada ta količina hladne vode prođe kroz našu nišavu, svi budu veoma obazrivi. I jednostavno i ja ovom prilikom apelujem da se jednostavno preispita režim rada u toku letnjih meseci. Nije prirodno da, bez obzira na prioritet koji hidroelektrana ima, to je proizvodnja struje, nije prirodno da se tako utiče i na živi svet u reci, ali pre svega na građane Pirota koji imaju pravo da se kupaju u toku letnjih meseci.